Pomenuli smo dakle da je, da se danas obeležava Svetski dan učitelja i nastavnika, a osim o ovoj temi govorit ćemo i o jednom predmetu, tačnije informatici, nastavnom predmetu koji je trebalo da bude obavezan predmet u osnovnim školama. Nažalost, ovaj, da kažemo, predlog nije usvojen. O značaju i mestu ove nauke danas nešto više će nam reći nastavnik informatike Zoran Milojević, naš prvi gost ovog jutra. Dobro jutro, dobrodošao. Dobro jutro. Pre svega srećan vam, eto, dan učitelja i nastavnika. Nešto kasnije ćemo govoriti i o položaju sa nekim našim narednim gostima, o položaju učitelja i nastavnika, a evo sa vama o položaju određenih predmeta. Imali smo i praktično očekivali smo da će informatika biti uvedena kao obavezan predmet u osnovnim školama, pre svega sa jedne strane zbog same činjenice da su negde IT stručnjaci u ovom savremenom društvu današnjice negde na listi najtraženijih zanimanja. Sa druge strane, informatička pismenost je neophodan uslov kada je bilo koje zaposlenje u pitanju. Informatika danas nije samo nešto što bi trebalo da bude usputno, već je zaista postala obaveza. Zašto informatika nije obaveza predmet, šta vi mislite, šta je tu prevaglo da se donese ovakva odluka i gde je zapravo mesto informatike danas? Da li je ona zapravo zaista prava nauka? Pa, kad kažete informatika u osnovnoj školi i u srednjoj, u sistemu obrazovanja, postoje nekoliko predmeta koji izučavaju sadržaje informatičkog tipa. Jedan je predmet računarstva informatika i jedan je u nižim razredima od igračke do računara. Također se neki sadržaj realizuju u predmetu kao što zove tehničko-informatičko obrazovanje. Ali sve to nedovoljno. I svi su oni izborni, je li tako? Da, svi su izborni, osim ovog predmeta tehničko-informatičko obrazovanje, gde samo jedan deo pri kraju školske godine imate informatičko obrazovanje. Nažalost, svi su izborni. Radna grupa Ministarstva prosvete je prošle godine, odnosno proletos, je napravila predlog kako uvesti taj predmet, odnosno te sadržaje u redovni sistem obrazovanja, napraviti predmet računarstva i informatika koji bi bio obavezan predmet, a ne izborni. Međutim, Nacionalni prosvetni savet je taj predlog odbio. Nisu imali razumevanja. Razlozi zbog čega je to je jednostavno sporost i tromost takvog sistema, obrazovnog sistema, i došli smo do toga da su oni odbili predlog i informatika i danas nije obavezan predmet. Čak su, nije, ta inicijativa Ministarstva prosvete nije bila samo da informatika bude obavezan predmet, već je bila da se inoviraju i određeni sadržaj u ostalim predmetima koji se bave tom IT strukom, da se uvede novina, a ta novina je ono što se u javnosti prezentovalo kao programiranje. U suštini to je algoritamski način razmišljanja. I generalno današnjim učenicima, sutrašnjim radnicima u bilo kom sektoru rada je neophodno da umeju da razmišljaju na taj logičan način. Jer taj način razmišljanja vam je nešto najpribližnije matematici, a u suštini ono što je njima budućnost. Malo pa ste lepo rekli da današnja privreda traži mnogo IT stručnjaka. Naš sistem obrazovanja nije u stanju da da te stručnjake. Nažalost, da bi se to desilo, mora da prođe mnogo, mnogo, mnogo godina, i dok se to uvede kako treba u naš sistem obrazovanja, desiće se promena i u potrebi na tržištu. Naš sistem obrazovanja, redovan sistem obrazovanja nije, ali zato puno, puno neformalnih obuka, usavršavanja učenika, nastavnika, radnika mogu da dovede do toga da mi idemo u tom pravcu IT-a. Nekada, to mogu da potvrde i svi oni koji su prošli kroz taj neki sistem, nekada je informatika bila dosta opterećena programiranjem. I negde čini mi se da se danas ona, da je mnogo bliže matematici nego što je, da se malo udaljila od tog nekog programskog dela, a da je mnogo bliže matematici. Koliko sam sadržaj njen opterećuje đake, koliko je on njima nekako blizak, da li mogu oni brzo da ga savladaju? Naravno.
Informatika ranije je bila, kao što ste vi naveli, u samom tom začetku i vi ste imali ograničene resurse i morali ste da ih pravite u informatici na časom. Možda se sećate i vi i ja smo nešto učili, programiranje, Basic i neke stvari. Danas učenici imaju sjaset gotovih programa, korisničkih programa, kojim služi da oni usavrše svoje učenje i sutra na svoj posao i rad. I uopšte informatika nije opterećenje. Ona je alat pomoću koga učenici veoma lako mogu da dođu do novih saznanja. Predlog Ministarstva prosvete prošle godine, ovaj koji nije prošao, je da se informatika uvede u nastavu tako što bi jedna nedelja tokom školske godine bila rezervisana samo za informatiku. Odnosno, na tim časovima bi nastavnici informatike zajedno sa predmetnim nastavnicima radili sadržaje predmeta, ali kroz informatiku. Znači, biologija na tom času bi bilo to da učenici izrađuju sadržaje putem nekih informatičkih alata iz biologije. Na času geografije bi radili nešto na Google Mapsu, na času istorije bi takođe pravili neke prezentacije ili sajtu ili videoklipove. Jednostavno, oni bi samo sadržaje koje su iz redovnih predmeta provukli kroz alate informatike, onaj koji su učenicima naravno prihvatljivi i od udžbenika, danas je tako, učenici čitaju sa telefona, računara, tableta. Čak bi... postoje i studije. Naravno, da, to. I onda je, mi smo hteli da to prilagodimo učenicima, odnosno njihovom načinu komuniciranja i konzumiranja sadržaja. Taj predlog nije prošao, ali to je cilj, da se informatika, odnosno informatički sadržaj, uvežu sa ostalim predmetima. Nikako informatika kao zasebna nauka ničemu ne služi. Ona mora da bude u svrsi učenja kod osnovne škole, takođe srednje, a sutra da na poslu u svrsi rešavanja problema i rada. S obzirom na to da već deca od nekih 4-5 godina, čini mi se kada ono postanu svesna i dobro upravljaju svojom motorikom, da prosto je negde neizostavan kompjuter, računar i igranje na računaru. Sve to nekako počinje od te igre, ali isto tako negde sam mišljenja da su deca mnogo pismenija, kompjuterski pismenija od one neke starije generacije, koja je na neki način preskočila taj neki period učenja. Sa druge strane, iako smo možda su nam kompjuteri bliski, da li smo mi dovoljno kompjuterski pismeni? Pre svega mislim na decu i na mališane, na tinejdžere i na sve opasnosti koje vrebaju. Pre svega od upotrebe interneta i društvenih mreža, a i ne samo od toga. Da li oni umeju da se štite i da li se uopšte na tim časovima obrađuju načini zaštite od, recimo, hakerisanja, od nekih odavanja podataka ličnih i sličnih stvari? Ne, današnji učenici, a samim tim i mi kao starija generacija, da li nastavnici ili roditelji, nismo obučeni da koristimo računar i internet kako treba. Nažalost, učenici ih koriste, masovno koriste svoje uređaje, internet i već šta, i kao što ste malo pre napomenuli, i mnogo mlađi uzrast, čak i predškolci, ali oni ne znaju svrhu toga. Ja danas imam slučaj kad u srednjoj školi pitam učenike šta je internet, oni pokušaju da mi to objasnu, ali uopšte niko nema predstavu gde je to, šta se nalazi. Kada postave svoju profilnu sliku na Facebooku, oni ne znaju, znaju da je bila u telefonu dok su slikali, kasnije su je negde poslali, oni ne znaju gde se ta slika više nalazi. Oni umeju da koriste sve to. I majstori su tome i za telefone, i za internet, i za sve, ali jednostavno ne znaju gde im se slika nalazi. Kada ih pitate da li je moguće tu sliku obrisati, oni misle da je moguće obrisati. To su neke stvari koje nastavnici treba da kod učenika razviju. Taj način razmišljanja da nije sve samo konzumacija, nego da ispod toga ima i još nešto. Nažalost, kod nas u školama se to ne praktikuje, dosta se površno radi. Retki su nastavnici entuzijasti koji se trude i ulaze u srž toga i učenicima da objasne da kada koristite na ovaj način, da znate gde je to, ko tome može da pristupi, vašem računaru, vašem telefonu. Jednostavno da oni uđu u suštinu rada, da nije sve samo puko korišćenje. I to je ono što sam malo preko, taj algoritamski način razmišljanja, to programiranje. To je danas veoma odlično napravljeno na nivou igrica u nižim raznim osnovne škole. Međutim, to su edukativne igrice gde vi stvarno kroz taj način razmišljanja učite kako rade ti računari, kako ćete sutra rešiti neki proizvodni proces na svom poslu ili u školi jednostavno rešiti neki problem koji vam je težak.
Učenicima i deci su lako dostupni IT uređaji kao što su telefoni, tableti, računari i oni ih koriste. Starije generacije su, nažalost, imaju, pa ne mogu da kažem, imaju odbojnost, vi imate ljude koji itekako to koriste, iako su starije generacije, ali očigledno je da je kod mlađih to veoma uspešnije, jer mladi vole da se igraju više nego stari, a na računarima itekako možete da se igrate. S obzirom da nisam slučajno pitala zato što čini mi se da ta neka informatička pismenost prosto je u ovim slučajevima barem sada prečeste upotrebe, pa čak i prevelike, preterane upotrebe interneta nekako preskočena. Kako da se mi vratimo u neke prave okvire i kako da se vratimo i da postepeno, korak po korak, naučimo znači šta bi i kako trebalo. Prosto da ne dozvolimo da internet i društvene mreže upravljaju nama, već da se zaista kompjuterski opismenimo i da možemo da kažemo da smo poznavaoci pre svega i rada na računaru, znači i informatički pismeni. Pa prvo moramo da imamo svest. Da imamo svest da je to nauka koja nam služi kao pomoć svemu ostalom. Da znamo da ono što danas naučimo, konkretno neki određeni program, da radimo u njemu, nebitno koje je, da će on za nekoliko godina zastareti. I da imamo tu svest da konstantno moramo da učimo. Odnosno, kad kažemo učimo, nije to klasično učenje, već je korišćenje toga i razmišljanje. Znači, korak ispred. Moramo da se stručno usavršavamo. I mi roditelji i nastavnici i da bi to mogli da prenesemo na učenike. Jer sistem obrazovanja vam čine, znate sami tri činilaca, to su roditelji, učenici i škola, odnosno nastavnici i svi zaposleni u školi. I svi moramo da radimo da bi učenici sutra, odnosno generacija koja se danas školuje, sutra mogla da bude spremna za izazove koje nudi privreda. Danas je to velika potreba za IT-em. To pred 10-15 godina, u Srbiji nije bilo, u Americi je bilo. Šta će kod nas biti za 10-15 godina kada današnja generacija izađe u svet rada, ne znamo, ali sam siguran da neće moći ništa da rade bez upotrebe informatike, bez takvog načina razmišljanja. Moći će, ali neće moći daleko da dogure. Negde baš upravo zbog toga što kažemo da su deca digitalno su spretna, internet često ne koriste bezbedno, ne razmišljaju algoritamski, zato bi informatiku trebalo učiti od prvog razreda osnovne. Tu negde je prvi, da kažemo, njihov susret sa informatikom kroz predmet od igračke do računara, koji oni, iako je izboran predmet, čini mi se da jako vole da se mnogi baš upravo zbog tog igranja igrica sa kojim kreću kao predškolci kod kuće, da se negde, da ih to na neki način možda i primorava da možda iz tog razloga žele da se, eto, kompjuterski na neki način opismene. Koliko je to dobar početak s obzirom da je to ipak neka osnova? To je dobar početak, odličan. Taj predmet je veoma dobar predmet. E sada, sve na stvar učitelja, odnosno učiteljice, kako će to realizovati u svoj nastavi. I danas, taj predmet je izborni predmet. I roditelji bi želeli i deca najviše da, uglavnom najveće interesovanje. Međutim, često deca se škola ne nudi u potpunosti taj predmet iz makovih razloga, da li su kadrovska rešenja ili oprema, ali jednostavno, imamo slučajeva da se taj predmet veoma malo nudi. Borske škole nisu loše, one su po tom pitanju sasvim u redu. I učenici jedva čekaju te predmete, to je tačno. Jer nekako im je, povezuju da im je kući ono što igra i sad ok, to ćemo u školi. I igra je odličan motivator. I igra i na računaru je odličan motivator da učenike učite kako pravilno da koriste. Iako je to igrica, i tekako postoje edukativna igrica, jer deca njima je posao da se igraju uglavnom, a nama nastavnicima da možemo tu igru koju oni koriste samo da konvertujemo u proces učenja. I to je nešto najlepše. Kada vi imate, kada ste uspeli da ih motivišete da oni uče, nebitno da li ste koristili igricu ili neki drugi metod. Tako da je taj predmet odličan. Odlični su mi sadržaje. Već u tom predmetu su sada inovirani sadržaje da učenici razmišljaju kao roboti, odnosno, kad kažem razmišljaju kao roboti, previše je bukvalno, ali pokušavaju da ukapiraju kako roboti razmišljaju, a to je taj algoritamski način razmišljanja. U mnogim predmetima se danas i koriste mali robotići koje oni programiraju, a to programiranje je stvarno ono,
po pitanju igrice, slično kao kad igraju igricu na računaru pa upravljaju nekim tamo likom, tako i ovo u realnosti, i vide kako oni radeći nešto na računaru može u realnosti da se manifestuje. Dobro, kako ocenjujete položaj uopšte informatike i njeno mesto danas, pre svega i u ovom savremenom svetu, a i zbog meta ove odluke? Koliko to uopšte menja stvari? Mislite informatika kao predmet? Kao predmet. Pa u suštini, nažalost, nije dovoljno zastupljena. I ona, malo pre sam pričao, informatički sadržaj idu kroz nekoliko predmeta. Ali tekako moramo da shvatimo da svaki nastavnik mora da inovira svoj predmet i svoj čas u pravcu informatike. Sasvim je lepo da vi završite nastavnu jedinicu tako što na tabli ispišete sajt na kome će učenici moći da svoje ono što ste radili na času provere na državnom sajtu. Da će to biti neki strani sajt, Wikipedia ili će biti blog učitelja nastavnika, nebitno je, ali vi morate učenike da vežete s tim, jer oni kad izađu iz učionice, oni izvade mobilni telefon i gledaju nešto. Znači, ne bi bilo loše da to nešto bude i ono što su radili na času. A vi kad ne stvarno na tabli ispišete link, to je odlična stvar. Informatika se u... Pričamo o različitoj informatiku, u srednjim školama je potpuno druga stvar. Tamo je obavezna, zavisi od profila do profila, imate razne vrste informatike. I to je već, da kažem, ono, stručnija informatika koja ide u nekom pravcu, dok u osnovnoj školi nema još uvijek svoje mjesto kako treba. Da li će se to desiti? Ja se nadam, koliko pratim sad situaciju, sada postoji politička volja, kako se to kaže. U junu kad se to biralo, nije je bila, nažalost, i bilo je nekih poteškoća da se to uvede kako treba. Iako su obrazloženja bila stvarno smešna, zbog čega se nije uvela, ali nadam se da će to sada krenuti kako treba i da će od sledećeg godina informatika biti kao obavezan, što našem sistemu samo otvara jedna vrata, a druga vrata su to da mi moramo da obučimo nastavnike i informatike, između ostalog, i nastavnike ostalih predmeta da koriste IT u svom radu. Jer jednostavno učenici neće stati to da koriste zato što ih mi ne koristimo, nego proći će pored nas, ne obazirat će se i koristit će ih na način. I smatrat će možda informatiku nezanimljivim predmetom. Baš upravo zbog toga što ne obrađuje one stvari koje njih interesuju. Tačno. I zato što jednostavno mi ne učimo ih sistematski. Oni će učiti nekim svojim tempom, a njihovi tempo, ono čemu ste malo prekli, ne vode računa o zaštiti na internetu, ne ulaze u srž odakle to tu, zbog čega se to dešava. Oni su samo puki korisnici. Dobro. Negde ste pomenuli da je informatika sada mnogo bliskija matematici nego programiranju, da je znači tu napravljen veliki pomak. Šta se još to promenilo kada je razvoj informatike kroz istoriju uopšte pitanje? Pa, danas je u informatici ono što mi učenike učimo je da je internet ogromna baza, ogromna biblioteka znanja koja može da bude tačna i precizna i koja nosi određene greške. Ono što je velika stvar je da vi učenicima predstavite da je internet stvarno druga biblioteka. Ne treba zanemariti biblioteke i čitanje klasičnih knjiga nikako, čak i udžbenika, međutim udžbenici štampanom obliku danas apsolutno gube trku sa udžbenicima i sadržajima na internetu. Vi, ako hoćete da napravite jednu knjigu, da izdate knjigu iz informatike, proces izdavanja knjige traje oko 18 meseci. Od kad krenete danas da je pišete, dok se ona pojavi u školskim klupama. Za 18 meseci sadržaj te knjige zastareo. I vi nema smisla. I izdavačima je skupo sada da ponovo ulaze u proces da bi promenili nešto što je, znači, bilo pre 18 meseci. U informatici se to dosta brzo menja. I u ostalim predmetima se menja samo je stvar nastavnika koliko žele to da inoviraju. Jer, realno gledajući, geografske karte ne mogu da se takmiče sa Google Mapsom na projektoru. Interaktivan je, pokazuje vam sve i svašta, imate mnogo, mnogo informacija. Mi smo odrasli na geografskim kartama i to je super didaktičko sredstvo da ne grešim, ali danas ima stvarno boljih. I to je ta informatika koja mora da se primeni. Da vi znate da jednostavno Google Maps kao novi alat je novo didaktičko sredstvo umjesto atlasa ili geografske karte. To je samo jedan predmet, inače ih puno. Kada možemo da kažemo da dobro znamo informatiku? Nikad. Mi možemo da kažemo da
trenutno se dobro snalazimo u informatičkim sadržajima. Inače, informatika se dosta menja. Brzo, informatika je ogromna nauka. Mi ljudi ne možemo da primimo toliko informacije koliko je u informatici, ali možemo da kažemo da dobro koristimo informatičke alate, da smo svesni kada, u kom trenutku da ih koristimo, gde su njihove prednosti, gde su mane, da vodimo računa da ne pogrešimo. Jednostavno da znamo, dobro koristimo informatiku ili dobro je znamo kada uspemo dobro da je koristimo za neke druge svrhe. Jer informatika sama po sebi nije cilj. Ona nam je cilj da je neki proces ili učenja kod osnovaca ili kasnije kod srednjoškolaca i radnika proces rada, da im olakša i da omogući da vi, ne znam, sutra u firmi umjesto 5-6 ljudi koji rade neki posao polako i pojedinačno imate jednog ili dvoje informatičkih obučenih koji mogu mnogo više da urade, da budu produktivni. Na skali od 1 do 10, kako ocenjujete đake u Boru? 9. Odlično. Hvala vam što ste bili naš gost ovog jutra. Prijetno.